istraživanjima. Prema tome, zašto neko drugi u njegovo ime odbija ideju da SPS podrži Vučića? Mislim da je to apsolutno nekorektno. I žao mi je što baš ovde u najatraktivnijem trenutku kad govorite o raspravama i svađama moram da presečem reklamama, pa nastavit ćemo razgovor. To je moj stav, ja sam rekao. Nastavit ćemo razgovor. Dobro, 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 mora da idu u ovom satu, razumem. Hoćeš, imam sad da nastavimo ovome, pa da pričaš o Zorani, o Bajatoviću. Neću, bre, kakve beze. Pa pretpostavila sam, ajmo vašingtonski sporazum i izbori na Kosovu i izvršam. Đilas, ako hoće po meni, to je to. Ja mislim da Đilasa nisam ni spomenuo. Nisi Đilasa, Tadića, jesi. Tadića, nisi. Pa ko je, bre, Đilas? Pa, da ti kažem jednu stvar. To su, bre, amateri, ja, što ti kažem?